Treću godinu opština Palilula organizuje besplatnu pripremnu nastavu za osmake. Ove godine pripreme su online i 3. do 12. maja. Kao što su imali časove u protekle dve godine, takva im je i pripremna nastava. Učenici 8. razreda prate besplatnu online nastavu iz srpskog jezika i matematike kao pripremu za polaganje završnog ispita. Stvarno je bilo zaista okej, baš je bilo onako kao da nastavnik stoji ispred mene i da mi objašnjava, jer valjda zato što je ta jedna nastavnica i mi je jedini gledamo, to jest preko našeg ekrana. I stvarno je bilo zaista okej. I stvarno sam dosta toga razumela i dosta toga sam se podsjetila. Imamo čet preko koje je sve vreme uključen i nastavnica dok objašnjava mi možemo da pitamo što nam nije jasno. I ona, kada ima ta neka pauza gde mi trebamo da prepišemo zadatak, ona pročita sve komentare koje smo mi napisali i da nam odgovor što god nam nije jasno. To jest postepeno objasni sve. Teodora i Sara se još nisu odlučile koju će srednju školu da upišu, ali su na vreme krenule sa pripremama. Prednosti su to zato što možemo da pitamo nastavnicu šta nam nije jasno, jer u školi nekako neko nema tu slobodu da je pita. Nedostaci su to kao zato što ne viđemo drugara, zato što nismo svi zajedno tu i onda, ali okej je sad stvarno sve. Čekala sam da krene ova online nastava, zato što mislim da će mi biti dovoljno već i znanja koje imam u školi, to jest iz škole. Još ova što ćemo se podsjetiti i krenut ćemo lekcije da radimo od 5. razreda, sve iz početka. Mislim da će nam biti dosta svi ti zadaci koje ćemo da radimo i sve te lekcije. Znači mi mnogo i mislim da će mi pomoći u radu za prijemni, zato što su časovi jako dobri i nastavnica jako dobro objašnjava sve. I oni koji nisu imali kompjuter mogli su da prate nastavu. Pomogla je škola. Pomagali smo prošle godine. Svako ko je imao problem mogao je da zatraži kod nas pomoć što oko laptop računara, tablet, onih tablet računara i oni su uvek imaju otvorene kabinete za informatiku, prijave se i dođu, mogu i u školi da koriste, ali sada kad smo razgovarali niko se nije prijavio da sa trenutno od kuće ima problem da ne bi mogao da prati nastavu. A koliko je bilo potrebno vremena da se pripremi ovaj vid nastave? Bilo je potrebno nekih 4 do 5 meseci, imajući u vidu da je i ova epidemiološka situacija ovakva kakva jeste. Dalje, gledali smo da sagledamo i to koliko deca mogu da isprate, a da pritom ne remete neke svoje druge aktivnosti, jer sportskim aktivnostima se deca dosta bave. Sa druge strane, deci treba da odu i kod druge drugarice na rođendan i slično. I onda smo se odlučili da to bude na ovaj način. Bilo je potrebno vreme, naravno, u komunikaciji sa direktorima svih 17 osnovnih škola sa teritorije naše opštine. Pripreme su tek počele. Ima dovoljno vremena da se deca spreme za malu maturu. I roditeljima je ovako i lakše i jeftinije, jer nema potrebe za privatnim časovima. Pokazalo se još jednom da je mnogo toga u dobroj volji i organizaciji.